Jao, samo ne ta Bojana. Ima toliko super momaka napolju. Ja znam samo jednog super frajera, znaš? Samo što on nikad nije obraćao pažnju na mene. Na tebe nikad nije obraćao pažnju. Dakle, pa koje je to budala, molim? Pa ti! Nisam uopšte znala da će me toliko ljudi pitati za to kad sam ja to iz šale počela da pišem, ali to u stvari ima veze sa tim što ja kad sam bila klinka kao važila sam kao za nekog djevoljka i onda kao, koja je Bojana, kao, kad neko pita kao, koja je Bojana, kao po Bojanu Ornjačku, jao, samo ne ta Bojana. I onda, mislim, nije kao neki negativan kontekst, nego kao u kontekstu da sam bila kao nemirna i kao onako malo djevoljkasta, ali da, to je to. Otimačice muževa. Mislim, ja tebi nikog otela, ti si to sve samo umislila i ajde lepo sad iskuliraj. Tome što malo pre si pomenula moj posao, što volim svoj posao, volim ljude oko sebe, jednostavno volim svoj život, možda sa tim ima veze. Ne radim ništa, samo ono prirodno, kremice i to.